svojih 30.000 stanovnika Ćuprija je u toku pandemije koronavirusa duže vreme nosila neslavnu tačku i neslavnu etiketu žarišta. Koronavirus kod dva pacijenta u Ćupriji registrovan je 18. marta, nakon toga se velikom brzinom proširio u gradu na Moravi i dugo vremena smo bili na neslavnom trećem mestu spiska gradova po broju zaraženih u Srbiji. Emisija u centru pažnje televizije Pomoravlje, naš gost, predsednik opštine Ćuprije, gospodin Nils Laverić. Pričamo na temu koronavirusa i statusa Ćuprije tokom pandemije. Hvala što ste prihvatili razgovor. Hvala. Neposredno po proglašenju epidemije zasedao je štab za vanredne situacije opštine Ćuprija, održao prvu sednicu i doneo niz mera i ograničenja koje se moraju poštovati tokom trajanja vanrednog stanja. Da li je bilo problema u funkcionisanju štaba za vanredne situacije i kako je se zapravo koordinirao rad? Štab za vanredne situacije opštine Ćuprije je odmah nakon proglašenja vanredne situacije već 6. marta održao prvu sednicu i na toj prvoj sednici doneli smo prvi zaključak koji se odnosi na dalje rad štaba za vanredne situacije. Mi smo doneli odluku da formiramo jednu Viber grupu kako bismo bili non stop u kontaktu i kako bismo mogli da podelimo informacije, a da sa druge strane nemamo kontakt između sebe. Mi smo ukupno imali 10 zvaničnih sednica na kojima smo doneli 37 zaključaka, preporuka, naredbi, ali umeđu vremenu smo bili u kontaktu svakodnevno što se tiče Viber grupe i imali smo jednu užu Viber grupu gde smo operativne stvari rešavali, a ta uža Viber grupa je, sačinjavali su je predstavnici policije, predstavnici opšte bolnice Ćuprija, predstavnici Zavoda za javno zdravlje i Doma zdravlja u Ćupriji. Na taj način smo operativne podatke koje smo imali na dnevnom nivou šerovali između nas i morali smo da brzo dejstvujemo i samim tim da donosimo određene odluke. Mi smo, kao što znate, među prvima u Srbiji doneli tu odluku da se zatvaraju svi kafići, da se zatvaraju svi maloprodajni objekti i to smo doneli onog dana kada se pojavio prvi zaraženi. Prema informacijama koje smo imali tada, desila se određena žurka, to je bio je određen rođendan na kom je bio veliki broj ljudi, a na toj žurci i na tom rođendanu bili su ti prvi nulti zaraženi iz Ćuprije. Kada smo dobili tu informaciju, znali smo da je veliki broj već napravio kontakte sa tim prvim zaraženim i samim tim transmisija je krenula i smatrali smo da moramo što pre da zaustavimo to, a zaustavili smo tom odlukom u smislu da smo zabranili rad ugostiteljskih objekata, da smo zabranili rad i maloprodajnih objekata kako bi se smanjila transmisija. U svakom slučaju, situacija na početku nije bila zadovoljavajuća iz razloga što smo znali da je napravljen veliki broj kontakta pre nego što smo saznali da je prvi zaraženi u Ćupriji. Jeste li ste realno nadali da će Ćuprija odoleti još izvesan vremenski period, ako uzmemo u obzir da u Ćupriju dolazi dosta ljudi sa strane iz inostranstva pre svega? Znali smo i broj svih onih koji su došli iz inostranstva u naš grad, koji su se vratili i verujte mi da je veliki broj njih bio veoma odgovoran. Svi su ostali kod svojih kuća. Nama je najveći problem napravljen onog trenutka kada smo saznali ko je nulti zaraženi i kakvi su kontakti bili pre nego što smo saznali da je on zaražen. Zato što je napravljen veliki broj kontakta u prethodnom periodu do trenutka do 18. marta. I samim tim, kod nas je došla korona pre nego što smo mi uopšte bili svesni da je korona stigla u Ćupriju. Koliko su Ćupričani, kažete da su se pojedini pridržavali strogih mera zabrane, koliko su zapravo shvatili u samom startu odgovornost situacije i koliko je situacija ozbiljna? U startu je bilo teško i razlog zašto smo doneli ovakve odluke na početku je bio baš taj da bi naši sugrađani shvatili kakva je situacija i kako treba da se ponašaju. U startu, naravno, svi su mislili da to nije ništa, naravno, tu postoji mediji koji su širili takve informacije, ali smo mi znali da situacija nije uopšte takva da treba da se građani naši opuste, već moraju da se odgovorno ponašaju. Zato smo i donosili neke odluke, naša komunalna inspekcija je non stop radila, non stop smo obaveštavali sve one prehrambene objekte koje su radili, na koji način rade, kako treba da rade, tako reći edukovali naše sugrađane da moraju sa maskom da ulaze u prehrambene objekte, da postoji određeni red na koji način se ulaze u prehrambeni objekat, jer je tu bila
da kažem, najveća gužva i tu su se naši sugrađani međusobno sretali. Za razliku od ostalih štabova u gradovima Pomoravskog okruga koji su se vodili uredbama koje je striktno propisivala struka i vlada Republike Srbije, štab za vanredne situacije i opština Ćuprija je, rekla bih, pre svih dovodila i uvodila rigoroznije mere. Pa morali smo, razlog je zato što smo znali da dolazi veliki broj sugrađana iz inostranstva u naš grad, vratilo se preko 1000 naših sugrađana. Sa jedne strane, sa druge strane, znali smo taj kontakt prvi koji je napravljen i svi oni koji su došli, čak je jedan vozač autobusa bio iz inostranstva, znate, pun autobus je bio svih onih koji su došli, verovatno i među njima su se svi verovatno i zarazili, tako da u startu je bila velika transmisija i to je bio razlog zašto smo mi doneli takve restriktivne mere. Znači, mi smo odgovorno kao štab za vanredne situacije doneli odluku pre, nedelju dana pre same države, kada je donela odluku da se zatvaraju svi kafići, svi ugostiteljski restorani, maloprodajni objekti, mi smo doneli odluku na vreme i želili smo da smanjimo tu transmisiju. I mislim da smo u tome uspeli, jer sam siguran da to nismo radili, da bi imali sigurno 10 puta više zaraženih nego što smo na kraju i imali. Vi ste jedan od predsednika opštine koji se redovno oglašavao u medijima i u sredstvima informisanja i vaše izjave su deljene što na društvenim mrežama, što putem YouTube kanala u različitim izveštajima. Koliko vam je svakodnevno saznanje o broju obolelih koji se rapidno povećavao teško padalo? Pa naravno, svakog dana sam dobio informacije. Nisam želeo da te informacije ostanu, da kada su loše informacije, da se ne pojavljam kao određeni predsednici opština koji kada je nešto loše, oni ne izlaze i ne pojavljuju se, već samo pričaju o pozitivnim stvarima. Ja sam politiku video u tom smislu da politika je trebala da bude na jednu stranu, ali kada je teško, imali smo, znate i sami, da smo imali 2014. godine velike poplave, mi smo bili na terenu i moramo da se nađemo u službi naših građana. I naši sugrađani su bili ti koji su morali da imaju pravovremenu informaciju. Znači, pre same preporuke vlade Republike Srbije da se organizuju pri opštinama call centri, kojih je posle bilo u svim gradovima u Srbiji, u Ćupriji organizovan call centar za pomoć starijim licima i javio se veliki broj volontera. Mi smo među prvima to, i to smo na prvoj sednici štaba za vanredne situacije i doneli takvu odluku da se formira call centar, da se pozivaju volonteri, da možemo da pružamo pomoć svima onima starijim od 65 godina, svim našim penzionerima, jer smo znali kako će da funkcioniše nadalje rad i štaba za vanredne situacije i kako će građani da se ponašaju. Samim tim, već u ponedeljak, 16. marta smo doneli takvu odluku i krenuli sa call centrom i to je funkcionisalo sve do dana današnjeg, jer smo uspeli da svim našim sugrađanima kojima je bila neophodna pomoć, da priteknemo u pomoć i da u svakom trenutku možemo da pomognemo našim starim sugrađanima. Ne samo starim, već i svim sugrađanima u opštini Ćuprija. Činjenica da u Ćupri postoji opšta bolnica koja je, rekli bismo sada sa ove distance, pretrpela veliki udar i zabeležila veliki broj obolelih medicinskih radnika, jeste dovela u Ćupriju obolele iz svih pomoravskih gradova. Je li to bila zapravo kulminacija ili je u pitanju nešto drugo? Naš drugi talas, tako reći, rasta broja obolelih je bio kroz opštu bolnicu Ćupri. I tu je bio problem iz razloga što svi oni koji su bili zaraženi, na primjer, u Jagodini, iz Doma zdravlja, oni nisu ni primani u njihove zdravstvene centre, već su odmah poslati na sekundarni nivo u našu opštu bolnicu. Takođe, iz Despotovca, iz Doma zdravlja, Despotovac, sanitet koji je dovozio zaražene, nisu, ili one potencijalno zaražene, nisu hteli da ulaze u krug opšte bolnice Ćup. Na početku, napomenuću, nije bilo, ali smo kasnije pokušali sa njima da razgovaramo, da im kažemo da je to interesuje njihovih građana, a ne samo građana opštine Ćuprije, jer je naša opšta bolnica regionalnog karaktera. Kad je zapravo kulminirala situacija sa brojem zaraženih medicinskih radnika u opštoj bolnici i tada su se već pojavile priče da nije bilo dovoljno zaštitne opreme za medicinske radnike? U suštini, prema izveštajima, tek 76 zaraženi iz opšte bolnice u Ćupriji je zaražen u COVID centru. Svi su zaraženi pre i u međusobnim kontaktima.
Ne mogu da krivim niti radnike opšte bolnice, niti bilo koga, iz razloga što je virus takav. Ja sam bio u kontaktu sa direktorom opšte bolnice, ali sam non-stop nosio masku, non-stop sam nosio rukavice i non-stop smo napravili tu fizičku distancu i socijalnu distancu da bismo mogli da funkcionišemo. Ja sam bio non-stop u bolnici i ja se nisam zarazio. Naravno, kada neko radi svoj posao, možda napravi neku grešku, slučajnu grešku, možda je bilo i nekih koji su, i bilo je takvih slučajeva, da su znali da su zaraženi, to jest da su znali da imaju neke probleme, ali su ipak dolazili na posao. To je sad do pojedinca. Znači, ovde ne vidimo odgovornost u smislu odgovornosti rukovodioca opšte bolnice Ćuprije ili rukovodioca štaba za vanredne situacije, već je pojedinačna odgovornost. Svi su morali da znaju kako da se ponašaju u ovakvom trenutku i morali su da nose svu onu zaštitnu opremu koja je bila tada dostupna. Sećam se da već, to je bilo 18. marta, smo imali prvog zaraženog, u subotu su već maske stigle iz Kine i već u ponedeljak, utorak, već smo imali maske za sve naše medicinske radnike. Zašto u samom startu nije uvedeno kompletno testiranje medicinskog osoblja Ćuprijske bolnice? Nije bilo ni moguće i postala je, mi smo dobili instrukcije Ministarstva zdravlja na koji način i ko može da se testira. U trenutku kada smo mi kao štab za vanredne situacije doneli odluku da se testiraju svi zaposleni u bolnici, Zavodu za javno zdravlje i Domu zdravlja, mi tada nismo imali instrukciju Ministarstva zdravlja da to možemo da radimo. Ali smo mi doneli odluku na štabu da to radimo. Razlog je zato što nismo imali određeni broj tih podloga kako bismo mogli da testiramo. I jedan od naloga štaba je bio da komandant štaba mora da obezbedi te podloge. I ovim želim da se zahvalim ministru poljoprivrede Nedimoviću, koji mi izašao u susret, jer je on taj koji je obezbedio sve podloge za naše zdravstvene radnike i onda smo krenuli sa masovnim testiranjem. Šta se javlja kao problem? Ako istestirate sve one koje testirate, vi morate da stavite u karantin. Ne bi imao ko da nas leči. Iako je negativan, on ide u karantin 14 dana. I to smo imali veliki problem. Neko ko je testiran ide u karantin 14 dana, negativan je i mora da čekamo da prođe 14 dana da bi se vratio na posao. To je uzrokovalo time da su mnogo odeljenja u Ćuprijskoj bolnici bila u potpunosti zatvorena. Najveći problem se javio kada je i direktor opšte bolnice u Ćupriji bio zaražen. Veliki broj njih je bilo već tada u karantinu i nismo imali anesteziju. Nismo imali anesteziju, što je bilo najpotrebnije u tom trenutku iz razloga, jer ako se nekom pojavi neki određeni problem sa disanjem, da anesteziolog je taj koji može da stavi respirator i koji može da da tu prvu pomoć kako bi odvezli u tercijalnu instituciju tog bolesnika. I tada smo tražili pomoć od anestezije okolnih gradova, Paraćina i Jagodine, koji nisu hteli da daju. Da nisam pozvao ministra Zlatibora Lončara, njegov kabinet, i izvršio, tako reći, pritisak da to moraju da nam obezbede. Tih dana se Ćuprija zaista puno pričalo u medijima, svakodnevno je bilo izveštaja gde se Ćuprija spominjala kao žarište. Tim ruskih stručnjaka stiže u Ćupriju otprilike 5. aprila. Razlog njihove poseti, koliko je to bilo i psihološki i generalno njihova pomoć, koliko je značila uopšteno za opštu bolnicu i za grad Ćupriju? Veliku pomoć smo imali od tima ruskih stručnjaka, jer su nam oni pratili epidemiološku situaciju u okviru opšte bolnice. I oni su nam davali smernice, to jest davali su smernice direktoru. Ja moram da napomenem da ja kao komandant štaba za vanredne situacije sam rukovodio celokupnom procesima koji su se dešavale ne samo u opštoj bolnici, već i u Zavodu za javno zdravlje, u Domu zdravlja i na terenu. I ono što se dešavalo u okviru opšte bolnice Ćuprija, naravno da je tu rukovodio direktor, to jest VD direktor u jednom trenutku opšte bolnice Ćuprija. Oni su pomagali njemu i u svakom slučaju mi kao štab za vanredne situacije smo bili tu da pomognemo i opštoj bolnici, Domu zdravlja u slučaju da imaju neke probleme.
Moram i nešto važno da kažem vezano za bolnicu, je bio politički napad na bolnicu. To mora da shvatimo. Znači, imali smo uticaj određenih doktora koji su iznosili neke informacije koje nisu bile tačne. Imali smo doktora koji je zaražen u inostranstvu, došao u opštu bolnicu, imao simptome i dalje radio. Ja to apsolutno ne razumem. I onda je kriv direktor bolnice. Isto proverene informacije. Naravno, apsolutno proverene informacije. I znaju ti doktori. Tada je došla situacija da je bila reč na reč, reč lekara, reč direktora. Koliko su se lekari tada smatrali ugroženim što nemaju i kao činjenicu da se sve to desilo, nedostatak zaštitnih sredstava? U startu nije bilo, mislim, svi znamo. U startu je bilo manjak i maski i svih sredstava u opštoj bolnici. Kao što sam rekao na početku, komandant štaba sam izričito rekao da sve iz magacina mora da se podeli zdravstvenim radnicima. Ali su oni podelili tamo gde je gorelo i gde je trebao neki pacijent koji je zaražen da uđe u opštu bolnicu i tu da se napravi brana svih onih koji su zaraženi u odnosu na lekare i na medicinske radnike. I to smo uspeli, ali je virus došao sa strane. Generalno ne treba ni podaštavati važnost lekara koji su i zapravo najveću brigu oni podneli u bolnici. Naravno, i medicinske sestre. Kao što sam rekao, veliki broj medicinskih sestara, veoma odgovorno. Ja sam svakog dana bio tamo i video sam ko šta kako radi. Ali imate i one medicinske sestre, čak i glavne sestre, koje su prvog dana otišli na bolovanje i do današnjeg dana se nisu vratili. Znate, razumem strah, razumem, ali svaka čast svima onima koji su radili. Znači, svaka čast svim doktorima koji su podneli ovo teško breme. Imate doktore na infektivnom koji su radili svakog dana bili u kombinezonu i nisu na kraju bili zaraženi. Kada je bio ključni moment kada je ta skala stala u nekom momentu da i prestala da raste, kada se pojavio prvi broj izlečenih pacijenata? Kako nakon toga? Teška je situacija u smislu da imate tu informaciju da broj zaraženih raste, a da u suštini ste doneli sve odluke koje su bile na vreme, a da broj raste. To nije bilo, tu negde smo shvatili da nismo, da smo radili sve. Da smo radili sve i da ništa drugo, i da smo doneli bilo kakvu i novu odluku, bilo kakvu drugu odluku, ne bi bilo, rezultat ne bi bio bolji. I posle ovog vremenskog perioda život se polako ućupri u svim gradovima Srbije, normalizuje naravno uz poštovanje svih mera opreza i zaštite od daljeg prenošenja koronavirusa. Koliko ste zadovoljni onim što je urađeno u ovom periodu u našoj opštini i šta smo izvukli kao poruku iz kompletne situacije? Kako Ćuprija danas funkcioniše? U suštini, ja sam negde i zadovoljan kako su se naši sugrađani ponašali. Bili su odgovorni i oni koji su došli iz inostranstva su se ponašali odgovorno, nisu izlazili iz svojih kuća i da nismo imali takvu odgovornost naših sugrađana, verovatno bi rezultat bio veći. Negde moram isto da kažem jednu vrlo bitnu informaciju. Mi smo, pošto imamo Zavod za javno zdravlje u Ćupriji, mi smo doneli odluku da što veći broj naših sugrađana testiramo. Možda je to rezultat zašto je Ćupri imala veći broj od Jagodine i Paraćina. Ali mi smo želeli, kao onaj trenutak kada smo želeli da testiramo sve naše zaposlene u opštoj bolnici Ćuprije, nismo marili da li ćemo biti prvi, drugi ili treći po broju zaraženih, već smo hteli da dođemo do tih ljudi koji su zaraženi, da im možemo da im pomognemo, da budu pod kontrolom. To nam je bio cilj. A da li ćemo biti prvi, drugi ili treći, ili sad već nismo ni u prvih pet, šest, to nije bilo bitno što se tiče mene, što se tiče politike. Nije bitno, bitno je bilo da možemo da identifikujemo svakog onog koji je zaražen, da možemo da mu pomognemo. I to je bila suština. Jesmo nešto naučili? Naučili smo mnogo toga. Pojedinac
može mnogo da utiče na okolinu. Ja sam video da građani koji su pratili sve ono što smo radili su apsolutno podržavali svaku našu meru. I to je satisfakcija. Da su građani bili nezadovoljni našim merama, naravno, postoji druga opcija, postoji povlačenje iz politike, ali kada je narod video šta smo uradili i koliko smo se trudili i da smo bili non-stop na terenu, da smo 24 časa imali call centar, da svaki sugrađan koji je tražio bilo kakvu pomoć dobio je od nas pomoć. I sve u našim okvirima. Mi smo negde radili malo i van naših okvira kako bismo što više pomogli našim sugrađanima. I to je bila suština. Mi smo ovde zbog naših sugrađana, a ne zbog toga zato što želimo da vodimo jedan grad kao pojedinci.